Dobro jutro ljudi, evo mene sa još jednim novim videom, dan je 33. za vas, 34. nemam pojma ni ja, piše vam valjda koji je dan. Evo me sa novom čašom, vidite kako sam našla lepu čašu za celer, velika je taman, mislim da ovde staje pola litre. Ja sam sad iscedila više celera, ne znam da li piše ovde. Do not, dobro, ne u microwave, šta piše? Ne piše koliko mililitara ima. Nemam pojma koliko ima, ali je dovoljno velika čaša. Čini mi se da je veća od one što sam koristila. Ono što sam koristila zaboravila sam na drugom mestu i onda sam odlučila da je poklonim i da sebi poklonim drugu. Tako da sam uzela umalo lepšu čašu, baš onako fancy, imate kod Kineza. Ovo nije promocija, imate kod Kineza. Evo me sa još jednim danom videa sa celerom, neću mnogo da vam dužim, neću mnogo da vas smaram, znam da vam ne objavljujem redovno svaki dan videa, ali ih snimam, tako da ćete svakako imati za svaki dan videa, imat ćete sve objavljeno. Što se tiče promjena do sadašnjih, nisam primetila više ništa da se kao nešto menja, primetila sam glad, jel, žene znaju iz kog razloga i kad se javlja glad, to jest većina žena zna, neke ne iskuse ni to. Trenutno imam halapljivost za ogromnom glađu, imam ovde bezglutensku čokoladicu sa ovim za dijabetičare, kao sa pirinčem, tako da ću verovatno to da smažem posle. Stojim i onako imam i mi oči, jutro sam počela baš lepo, evo da kažem, video dnevnik i razmišljam da pokrenem još jedan izazov za vas, ali ne ovde, ne na YouTube-u, nego na društvenim mrežama, na Facebooku, na Instagramu, da bi se pokrenuli, možda žene, da bi se pokrenula ujutru, jer iskreno mene je pokrenula jedna pesma iz ovako smušenog stanja do ekstremne energije, zato se i derem ovako ujutru kao kreten, tako da možda vam i taj neki video snimim da vas pokrene nešto i da nekako uvrstite u neki izazov to neko snimanje sebe da bi mogli da ustanete ranije i da bi možda bili produktivniji ujutru, tako da ćemo vidjeti o tom, potom vidjet ću kako ću ja reagovati na tako nešto, jer ću ja prvo isprobati na sebi pa ću se onda javiti vama sa tim. Nadam se da ste vi dobro. Pišite mi dole ispod, ne znam šta ste vi radili, pošto znam da uglavnom ljudi komentarišu vezano Katice, šta bi ti trebala da uradiš, šta bi Katica trebala da uvrsti, ali mene interesuje šta ste vi uradili. Šta ste vi isprobali? Kako je vama pomogao celer? Posebno oni ljudi koji su počeli sa mnom, koji nisu imali pojma o ovome dok nisu vidjeli da sam snimila ja, i interesuje me da ste pročitali knjigu, interesuje me kakvi su vam utisci generalno o svemu nakon čitanja Antonijeve knjige bilo koje, jer vidim da isto mnogi shvataju jako, jako, jako površno tu knjigu. Ljudi koji su je pročitali shvataju jako površno, pa me interesuje kako ste je vi shvatili. Što se mene tiče, ja sam bila na pregledu i mislila sam da vam snimim neki zasebni video, ali mislim da nema potrebe, ne znam, vidjet ću u buduće. Ja sam bila na pregledu celokupnom, rezultati su mi dobri, samo što sam ja spomenula da ja imam Hashimoto, doktor mi je rekao, znaš da treba da piješ lekove do kraja života? Ja sam rekla, znam, pijem. Kako se osjećaš? Super, pijem sve redovno lekove, sve ekstra. Ali ja lekove ne pijem na svoju ruku. Ne govorim da vi ne bi trebali da pijete lekove, znači vi radite ono što je za vas dobro. Ja radim ono što mene navodi da se osjećam bolje i od čega se ja stvarno osjećam bolje. Ja sam imala milion pogrešnih dijagnoza od lekara, jednostavno mi je muka da se sa tim više mučim. Ja u svojih 20 i nešto godina da ne mogu da ustanem iz kreveta zbog lekova koje dobijam od drugih ljudi, zbog pogrešnih dijagnoza, a pričat ću vam baš jer sam imala pogrešnu dijagnozu od nekoga u kome sam onako verovala da može da mi da neku normalnu dijagnozu i da mi kaže kako, čime da se lečim, ali dobila sam pogrešnu dijagnozu i za to, tako da sam se isprepadala poslednjih nekoliko meseci
bez razloga. I zato sam preuzela nekakvu inicijativu u svoje ruke i iz tog razloga, eto me, sa celerom, neću da dužim dok ne popijem celer, ali htjela sam da kažem, neko mi je napisao kako sam se osušila. Snimit ću video o tome, znači ja moram, evo zapisat ću. Evo, pišem. Snimit ću video o tome, ne zbog osobe koja je to napisala, nego zbog svih vas. Ja se osušila, nisam. Ne mogu da shvatim samo ko može sebi da dozvoli da nekome ko se leči od nečega piše takve stvari koje utiču da neko deluje kao da je upropašćen, kao da se raspada. I videla sam ko je to napisao. I iskreno da vam kažem, ja samo mogu u toj osobi, svima kojima su meni rekli da sam se ja osušila, mogu da im preporučim da počnu da konzumiraju ovo, jer se njima vidi da im je potrebno da konzumiraju to. A ja ni u jednom trenutku nisam došla u tome da nekoga vređam i da gazim na neki način nečije načine da se posebno izleči. Kad se tiče zdravlja, mene apsolutno ne zanima šta će da misli neko od vas. Mene apsolutno ne zanima da li ću ja da se svidim nekome od vas. Mene apsolutno ne zanima šta vi mislite, da li se ja upropašćavam ako se ja osjećam bolje. To što neko drugi misli da bi ja trebala da izgledam, da imam još 15 kila više, da bi vama izgledalo kao da sam zdrava. To nije moj problem. Znači, to uopšte nije moj problem. Meni je bitno da sam ja stvarno zdrava, a ne da popunjavam vaše ideale o zdravlju. Jer biti debeo i rumen ne znači biti zdrav i ne znači biti nezdrav. Znači, to apsolutno nikakve veze sa zdravljem nema. Da li je neko debeo ili je neko mršav. Ja mislim da možete da vidite od prvog mog videa da sam ista, da dobijem koje kilo, da vratim koje kilo. Moje preterano gojenje je bilo nezdravo gojenje koje je neko video. Znači, ja moram da snimim na ovakav način, zato što mi takvi ljudi idu na živce. Obrisala sam komentar, odgovorila sam i onda sam razmišljala, ja ne želim da gledam ovaj komentar više. Znači, ne želim da gledam ovaj komentar, jer mi digne pritisak kad vidim na šta liči da nekome kažete. Znate što je meni to diglo pritisak? Ne zbog mene, iskreno, ali najiskrenije, bez lažnog foliranja, ne zbog mene, nego zato što sam videla kod mnogih ljudi koji boluju od ekstremno teških bolesti i koji su snimali svoj put mučenja i po bolnicama i svuda i prenosili da bi možda nekog drugog ohrabrili, da bi možda neko dete ohrabrili i ljudi su pljuvali i po devojci koja umire, a koja ima 16 godina i koja je rekla da umire i koja zna da umire. I ja znam da ljudi koji dođu dotle da meni tako nešto kažu, jesu u stanju da urade tako isto nekome čije dete možda se rastaje sa životom. Na šta to liči? Dno dna. Kad se neko leči, evo da vas naučim kulturi, ili podržite, ili se sklonite od te osobe. Isto tako mi je neko napisao, ja mislim da je mnogo za tebe 90 dana. Ljudi, mnogo vi mislite. Ja samo mislim da vi mnogo mislite o drugima, šta drugi rade. Ja mislim da bi vi trebali da se edukujete malo više i da shvatite da će možda i vama i vašoj deci nekad ovo da zatreba. I da će nekad vašu decu ovo da izleči. Da će nekad vas ovo da izleči. I dijeta i promena potpuno života. Znači, molim vas, stavite prst na čelo. Stavite prst na čelo kada nekome pišete, a taj neko pokušava da se leči. Ovo ovde, meni nisu koske, to su moji obrazi. Moji obrazi su takvi, to nisu moje koske, to su obrazi. Ovo nije kost, to je obraz. Ovo, pošto ja vidim da se to tako vidi ovde. Ako me ne poznajete uživo i ako me niste videli lično, i ako ne znate kako se osjećam, i ako ništa ne znate o mom putu, i ako niste videli na šta sam ličila pre nego što sam počela ovo da pijem,
Nemate prava, nemate prava da pišete ni meni, ni drugim ljudima o njihovim izborima. Nemate prava, posebno ne kad se neko leči. Jer mislim da bi trebali da shvatite da kad se neko leči treba mu isključivo mir. A vaš jedan komentar može da mu unese dovoljno nemira. Ja opet kažem, ja sam takva osoba da ja ne razmišljam toliko o sebi koliko razmišljam o drugima. Jer ja uvek razmišljam dosta unapred. Osoba koja je sposobna meni zbog nečega što ja snimam, delim sa vama. Rekla sam da snimam i da bi deca videla da ja to pijem, da ako im je gadno, jer vole da vide kad neko popije, da popiju i oni. Ako su već njihovi roditelji i lekari odlučili da ovako neku ishranu uvrste u njihov život. I ako vi to ne shvatate, idite, molim vas, sa mog kanala, jer ja ne želim da ljudi koji će stati ispred nekoga ko pokušava da se leči i ljudi koji će biti prepreka nečijem ozdravljenju da budu na mom kanalu. Znači, to ne želim. Slobodno se sklonite. Nikad nisam patila od toga koliko ljudi prati moj kanal, niti koliko ljudi voli to što govorim, mene ne zanima da li ćete vi da volite to. Mene interesuje da ono što ja radim bude efikasno i za vas. A ako neko to ne razume, neka ide sa mog kanala i neka ide tamo gde mu je prihvatljivije. Ja da jedem slanine i čvarke i da jedem ono što će moj organizam da truje onda kada mu je neophodno da odmori i da se leči. Ne želim. Ne želim. Ja da pijem po 15 tableta kao što sam pila i da ne mogu da ustanem iz kreveta zbog kontraefekata mogućih i nemogućih od svih tih tableta, ne želim. Ako je vama tako lepo, samo napred. Ja imam izbor da svoj život menjam kako želim. Ne vi. Vi svoj menjajte kako vi želite, ali ne moj. Vi niste neko ko treba da menja moj. Tako da, kao što sam rekla, lepo sam počela. Iskreno, ja jesam raspoložena kad pričam o ovome. Jesam. Da nisam raspoložena, na jednu reč ne bi progovorila. Tako da, svakako će biti snimljen video koji će se nadovezati na ovu temu, jer mislim stvarno da je neophodno da bi shvatili koliko mnogi ljudi mogu jako loše da utiču na druge. Ja nisam propala, nisam smršala. Ono što se ovde primećuje da mi nedostaje obraza, da mi nedostaje, zavisi od ugla na koji postavim telefon i kako se snimam. Znači, ja ne znam šta da kažem, ali kad bi se snimala malo drugačije, videli bi da nikad ne bi rekli, da bi mi čak rekli da sam se ugojila. A razlika je samo u postavljanju kamere. Tako da, ili u korišćenju šminke, ili u frizuri, ili u tome, ne znam. Ne znam u čemu, koliko sam gladna ili koliko sam možda umorna ustala ili da li sam iznervirana ili nisam iznervirana ili da li možda u ovom trenutku trenutno možda imam menstruaciju pa mi možda nije dobro ili me boli bubreg jer izbacujem pesak iz bubrega pa mi nije dobro pa ja vama delujem kao neko ko se prepolovio. Bože me sačuvaj. Znači, molim vas, gospođe i gospodo, da se uklonite sa mog kanala ako vam se ne dopada ovo sad što sam rekla. Niko nema pravo da nekome kaže, joj Bože glade, kakav si? Mršav ili debeo? Mršav ili debeo? Niko nema pravo da kaže. Niko. Onog trenutka kad se vi sami odlučite da menjate nešto, ako se ne osjećate fizički i psihički dobro, to je vaša odluka i čak ni tad nema pravo niko da vam kaže, osim ako vi ne odlučite da platite trenera, life coacha, nutricionistu, dermatologa ili koga god ko će da vam pomogne. Tako da, u ovom slučaju, hvala lepo, ali ne prihvatam i nikad neću prihvatiti takve stvari, posebno kada je zdravlje u pitanju. Tako da, ako neko ima zamerku što se tiče mog rada, mog izlaganja, nečega, preporuku knjige, preporuku filma, neki dodatni savjet u smislu ishrane, nešto što pomaže, rada sam da saslušam. Što se tiče ovoga, ostalih stvari, da me neko priča kako sam propala, mislim da bi bilo bolje da svako pogleda prvo svoj život, pa da onda odluči da li će osuditi tuđ koji uopšte ne poznaje. Aj sad da probamo mi da vidimo kakav je celer, ne osjećam nikakav smrad jer je ovo lepo začepljeno, ali sad ćemo
vidjeti kakav će biti celer. I baš mi se sviđa čaša, pa sam sebi htjela onako da ugodim, da mi bude lepo i to. Ajde. Popila sam sve. Valjda sam dobro raspoložena, pa je mnogo lakše otišlo. Slankasto je, bla, gorkasto je. Tak sad se ježi. Ali popila sam. Mislim da je ovde više celera bilo, sam ja više napravila. Prije sam pravila tačno, imam na onom, kako, curi sokovnika, napravila sam tačno ono pola litre i procedila. Sad bukvalno punim ono na 750 ml i onda napunim čašu, ostanem, imam još malčice ovako pa ću i to da popijem. Ali ovo ja mislim da ima više od pola litre. Da sam popila, vi svakako, da, imam još jedan savjet, osim ovoga svega što sam pričala, imam još jedan savjet za vas koji dajete deci. Ne morate vi njima da deci malo i nemojte da dajte po pola litre, njima je dovoljno ono mala šoljica, znači malu šoljicu im dajte. Malo po malo, kako dete, bože, ali se dere ovaj petao, majko moja. Kako dete raste, možete mu dajete veću količinu, ali svakako malo, znači malo, onako pola šoljice. Ako vi pijete pola litre, možete da date 250 ml. Mislim da je to sasvim dovoljno i da ne bi bilo gadnije deci. Prvo stavite jabuku i onda dodajte po stabljiku celera u jabuku. I onda smanjujte jabuku, a dodajte više celera. Znači, ako napravite sok od dve jabuke, dodajte, na primjer, 2-3 stavljike celera, za toliko koliko treba da ispadne. Sljedeći put izbacite jednu jabuku, a dodajte još malo celera i sve tako manje i manje i dajte deci i navići će se. E sad, ako budu naleteli baš na onaj gadar, ne znam koliko će im biti divno, ali kupujte taj mlad celer i mislim da će vam biti super. Hvala vam što me pratite, vidimo se u nekom narednom videu, meni je dan nekako baš super počeo, baš sam puna energije i bre nego što sam popila ovaj celer. Podigla me muzika, ljudi, mene muzika vadi iz mrtvih, znači ono, podiže me iz mrtvih. Pokrenut ću verovatno jedan izazov što se tiče toga, jer baš se radujem tome da vidim kako ćete vi da reagujete. Ja sad lepo idem da se sredim, ja sam već stavila veš da se pere, raširila veš, znači već sam odradila neke stvari, nisam, ja samo čekala celer, spakovala nešto, objavit ću vam videa, idem da se obučem, onda idem da kupim neke hrane još, pošto mi nestaje, idem da kupim nešto za jelo i... Ne znam šta ću, znači spremat ću neku zdravu hranicu, sa belim mesom ću praviti jednu čorbu, vidjet ću, ostavit ću vam recept na Instagramu, tako da to bi bilo to za sad, idem da napravim neki smoothie i tako, ne znam kojim ću redosledom, ali svakako imam ovdje papir i olovku i sad ću ja lepo da rasporedim sebi svoj dan i vidimo se, kao što sam rekla, u nekom narednom videu. Očigledno je danas dan za snimanje, čim ja ovoliko blebećem i čim sam ovoliko puna energije, moram da snimam, to sam ja. E, ovo što vidite sad, to sam ja, one vide i čak i kad... Jedino kad pričam baš o ozbiljnim temama i kad mi je stvarno bitno da shvatite neke stvari, mogu da se uozbiljim kao što sam se uozbiljila u prethodnim videima dosta, ali pričat ćemo o tome. Uživajte u vašem danu, pišite mi vaše iskustva sa celerom i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!